First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on these niggas, got me feeling like. I porsmo njoj, dobrošli se u Time Freeze, sam Đorđe i danas kao što možete vidite igramo Zeka Jungle, inače Zeka sam kupio juče, tako da igramo ranked, ali dobro, šalim se, nema veze, ljudi, Zek je najjači champ u igrici, tako da sada ćete to da vidite, ovdje bi volio da me neko asista, bilo bi baš lepo, tako da ono, ako neće polomit ću mu glavu. E sad ljudi, imam neki build za Zeka koji ću vam evo sad odmah pokazati, znači idete Cinder Hulk, sasvim normalno, možete da uzmete ove buce, a ne morate, mislim da je bolje da rašate na ovo, sad ću vam reći, odete Ability Power i rašate na ovaj Proto Belt, mislim da se tako zove, i onda uzmete Rylaze, i onda posle možete da uzmete, dalje idete Tanki i Spirit Visage, gledajte, pogledajte moj build i sve će vam biti jasno, ili možete jednostavno da radite ovo. Opa, uđite u zid i nema vas, ili radite ovo sada i naduvate se kao jedan veliki balon i skačete kao budala. Inače, na ovom klipu kao što vidite imamo ovdje jedan hood koji sam negdje našao na internet pa sam ga malo editovao. Vidite da je sve dole kao plavo i to, oh fuck. Nemoj me sad zezati. Ok, uzet ćemo onda smajtamo, čisto radi i fore. I sada ovo, inače Zek stvarno, stvarno prejak jungle, možete uvijek lagano da clearujete celu džunglu. Izvinut ćete me što pijem vode, malo sam promukao, pa moram malo vode da bi osvežio usta, da bi lakše pričao, jel, tako je, tako je. E sad inače pozdrav za ove likove koji su sa mnom u gameu, mislim su to Pizza Dude i King of Balkan. I pozdrav za još jednog dečka, evo čim uzmem ovog red buffa, pozdravit ću i tebe, Burazeru moj. On mi je napisao sad dok sam snimao, kad sam krenuo, prema što sam krenuo, pošto sam, da, ovaj, kako se zove, prema što sam krenuo da napisao mi njegov nick, pa ono, da ga pozdravim, to je njegovo ime, čuj nik. Njegovo ime da ga pozdravim, evo on se zove, oh fuck, samo sekund. Pastuj mi, gledaj neće pastuj. Yo fuck, evo ovo je sranje, ljudi morat ćemo onda na jedan malo drugačiji način. Sad će vama malo ovako da baguje dok ja otvaram Google i to sve, da ne kažem Google, ali dobro. Sve jedno, morat ćete malo strpite šta se radi. Ajde, ovo samo da pokliramo, op op. Inače, teo sam njega sada da pozdravim, ali dobro, situacije su takve da moram malo i onda sačeka za njegov pozdrav. Tako da, ono, ajde, opa, e, super, uzet ćemo, e, i sad vidimo kako beše. Bogdan Stevanović, veliki pozdrav za tebe, Burazeru, tako da, eto, idemo ovdje top, to jest blue, čuj top, bože majko moja. Inače, ja maksujem E, iako znam da dosta ljudi maksa W, ali ja maksujem E, ali onda mogu lakše mnogo da genkam. Tako da samo je to razlog, samo iz tog razloga maksam tu magiju, inače vjerovatno bi maksuo double veil, mislim da je dosta Zek mainova maksa double veil, sam ja to samo negdje, možda je to čak bila i prošla sezona, nemam pojma, ali mislim da je mnogo efikasnije da se E maksa, tako da znate. E sad, idemo sa Glazer ovo. Opa, puca sve, ode blue buff, inače kažem full jungle clear, veoma lagano izvesti. Morate da imate, jeli, malo runa za armor i mislim da vam je to dovoljno, jednostavno malo nešto za ability power, možda malo koje tak speeda da uzmete, bilo bi dobro i da uzmete cooldowna malo u runama, ja sad nisam, ja mislim uzeo cooldown, ali mislim da u Masteris imam, tako da ono sam nije. Ne znam da li je ovo od Masterisa, mislim da jeste, u stvari, ajde uzet ćemo i vukove, uu, bravo, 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 inače ovaj lik mi je pisao kao da je jungle main i da igra jungle, ja sam mu rekao popušiš mi kurac dečko, a on je rekao, dobro, kao pošto snimaš, inače rekao sam da snimam, pa zato je odjebo. E sad vidimo, ovdje kad bi mogao, op op, ovo. E inače, ako, da li ne znam, verovatno znate igrati Zeka, nije, ne trebam baš neki talent za njega. Jednostavno, samo trebate da bacate ova govna i da skupljate i tako se healate, svaka magija, nema manu, već svaka magija troši healte. Ali ako pokupite ovo govno, nahilat ćete se. E sad ova likuša je mrtva. Uff, au, kurac je moj mrtva. Nije ni ona sisala baš kurac. Inače, dao veliki pozdrav za King of Balkan i Pizza Duda, tako da ono, sorry. Ne sam teo. Snimo za klip, za klip. Nisam morao stvarno u stilom, ali ono, nema veze. Tako da. Opet. Hvala što si mi ostavio ovaj kill, jako znam da nisi to hteo, ali dobro. Brži sam u nje, opa, ajde. Bravo, Rene, bravo, u razeru.
Sorry. A ovu nisam teo, nema veze. Ali dobro, igra na Tristanu, nije debil da ne može da pobedi. Tako da ono, pitaćemo, ovo dobro, zanimljivo je tim, pošto dajemo mid laner neki mage, pa ajde da ga pitamo da mu damo blue, ali u ovom slučaju ne, idem ovdje, ovo je easy gank, ovo kurac. Uuu, bravo, Yasuo je stvarno ovdje dobro odigrao, baš. Sad nije, možda bi ovdje mogu da uradim jedan solidan jump, ovako. Fuck, failo sam svaku magiju koju sam mogu, idem ovdje. Ne razumijem zašto on jednostavno mi napadne, ubili bi je sigurno, ovako ne znam baš, okej, slow. Okej, ovo, da, mrtve. Gdje sad ovo? Kako me ujebalo, ajde Morgana, a dobro ne veze, neće Morgana, hoće da ostaje kill, svaka čast za Morganu. Good job, tako. To je najbolje da napišete uvijek, vašem teammateu napišite good job ili ako mu baš uzmete kill, sorry, ili tako nešto. Like, šesti level, tako da ono. Ja sam 6. level samo sa Gragasom, razmišljam da li da uzmem na nekog još, ali Zek mi se mnogo sviđa sam kao champ, pa vidjet ću, uglavnom neću baš da trošim toliko te esence, ako dobijem baš za nekog champa koga nemam, a želim da kupim, onda ću vjerojatno tako da uzimam, pošto, ili da uzmem Gragasa na 7. već ćemo vidjeti. Pa dobro, nekaj. Aha, zato što je kao, to je dobro što će već da uzme statik, idem ovo, opa. Znači, da inače Zek može da poraste na osnovu njegovih healtha, tako da ja ću se potruditi da porastem što veći i to je lako. E sada, uzet ćemo ovo, tier 2 boots još nećemo da buildamo, kažem vam. Već, gdje onaj proto, uvek ga zaboravim zašto je veoma jeftin i gore, a skroz je odličan item, verujte mi. Ako hoćete, stvarno molim vas, buildajte taj item, jer stvarno odlično urađen, znači ne znam, jedan od boljih itema u igrici, tako da, iskreno, za svakog AP nekog, pogotovo na primjer možete na Diani da buildate, možete buildate na kome još, možete na Gragasu da buildate slobodno, ali ako buildate Cinder Hulk, ja buildam na Gragasu onaj Runic Echo i onda ne mogu baš da buildam ovaj item jer bi možda bio suviše AP, a pošto Zek, ono, većinom i radi na healthe, tako da ja ga dosta i buildam zbog na healthe, tako da to je razlog zašto sa njim uzmem dva AP itema, u suštini oba su daju malo tankija. E da inače, ne znam da li primjećati, imam face cam-a, tako da to je isto lepo. E sada, ovo, tri stanice, devojčice, opa, nice one, my friend. Bravo, Burageru, idemo sad, ovog ćemo dajvamo, logično. Bojim se da mi, joj, zašto sam umašćio, baš nisam uroio. Inače, dosta vam zavisi ovaj od ovog Q ability, fuck! Failo sam flash ovdje, nema veze. Izvinjavam se. Slučaj se kliknuo F, teo sam nešto drugo. Ali nema veze. Ej, s tim je tamo da pofaram ovom džuglu. To je jedino ovaj arena je malo čudan što uspeva nekako da daje killove 3 stani. Ne znam samo kako inače napisao report arene, zato što je on jedini umre iz našeg tima. Ali mogo je. To je samo bila vjerovatno fora, možda i nije, nemam pojma. Joj, zašto sam uzao ku... Oh, fuck. Ovaj mislim možda me ubije, dobro. Loše misliš, Burazeru. Mislim, možda i možeš, nemam pojma, ali... Ali ja se ne bi igrao sa Zekom, letačem. Dobro, mrtav sam, nisam. Ne smijem skine. A, bravo. Ladno me skidu. Daj, au! Zašto je ultao na mene? Veoma glupo odrađeno, ali dobio sam Seize, good job, nema veze, uzet ćemo dobro, ne, nisam imao taj smite, jebi ga, mislim nisam imao range za taj smite, oh fuck, ovdje bi mogla da me stanuje, ali čini mi se da ova ne zna baš najbolje u Syndru da igra, neću ništa govorim, ali mogla je da izvede taj stun, zašto imam Syndru otprilike, znam, okej, znači ili ih je dvoje tu, da, dvoje ih je tu, veliko sranje, ali dobro, potrudit ćemo se da ovo odradimo. Odličan job, kurac moj, odličan. Odličan daba kill ovdje. Ajde, sistaćemo je. Inače, bacam magije, čisto se malo nahil, opa. Zašto? Nema ves. Ko je uzeo? Nemam pojma, ja nisam. Tako da ono, cancer team. Iskreno. Zašto? Ja sam retard. Mislio sam da će onako da...
da krene onaj brzi udar, razumeš, ali nije tela nešto, neće, zabola. Zabola kravica. Inače ovo je bitan skup, da te neki onako ne gledaju na to. Kao neki bitan target i da bi mogla je stvarno ova kravica i da bi se nahila više puta, ali to mi je stvarno bitno. Zato što, kažem, Zek već je kad imate healtha, a vama je prioritet da budete veliki, jel tako? Ili bolje reći da vam bude. A ne, beži! Oh my god! Beži od njih, beži od njih! Zaginuli smo ovdje, ovdje su zaro zaginuli. Ovdje sam failao kao čovjek, sine. Bože. Samo sekund. Ja bežim, vi radite što hoćete. Da li mogu malo? A ne mogu, ovaj retardirani Riot, kako mi ovako radi ova sranja. I jao, da, pa ja tačno mogu. Daj mi smite, daj da jebem ti matera. To je taj smite, burageri moji, idemo. To je to. Imao sad furu, gledaj ovo, brate, skačem do dragona, gledaj sad ovo. Are you ready for that massive outlays? Ovdje nema nikog, ovo je mrtav. U 98.9% slučajeva. Ipak ne, ali ajde pokušamo. Tamo je. Da, beži, pa ne mogu ja da skačem cijelu mapu. Oh my god. Mogu je da pogleda. Failao je tu. Opa, alo. Ej, ovaj bi mene da rani. Ej, gledaj mala što si ti zagin... Nećemo na nju već se... O, zna mala. Ja mislim da tu se kill uzima. Ovo je mrtav. Zvede range, brate. A ne, više ništa od toga. Jesam... živ je, nice. Kako lepo igrao je Echo. Ali, jedino što je... Fuck. Fak, ovdje bi mogao da se nakijenjam za cijel život. Opa, to je to, burazari moji. Op, ja sam mrtav. Nemojte misliti da sam noob, to sam stvarno namjerno htio. Koji sam ja bog lola, sine, gledaj ovo, bog lola lik. Pa da, logics boys. Brato, Zek stvarno mnogo zanimljiv heroj, ako hoćete stvarno ga igrajte slobodno, moja velika preporuka. U rankedu, znači brutalan je, i uopšte nije toliko težak, malo sam failao ovdje. Okej, ne, beži, ajjevi ga. Nije to trebalo da uradi sebi. Okej, idemo, sad bi mogao da uzmem ovaj protobelt i da vam pokažem čar i glaser ovo. Protobelt se uzima, neću Ryles, pošto sigurno neću ni stići ga uzmem, preću da buildam odmah ove buce. Glaser ovo, da li si spremni da preskočim turret glasera? Ja sad ne znam ako mi opet ovaj Riot zajebe, a nema, Riot pošten. Pošteni ljudi, idemo ovdje. Inače, za Zeka vam treba cooldowna, doduše i ovaj moj build ne donosi baš toliko cooldowna, ako uzmete nešto runama, masterisima sigurno vam donosi, ali ovako ne baš, ali dobro, svejedno. A ne, ono sam uzao blue buffa, zato sam dobio 10 cooldowna, aha. Jesam živ, jesam okej. Da, ovo je, to je bilo to, otprilike sad bi trebali ovdje da endamo, nemam pojma sad da li ćemo, ali ja se nadam. Ne, ja hoću da endam, izvini, ali ne znam ako misli neko da pinga, da ne endamo, ako je to neko mislio, izvinjavam se, ja stvarno moram da endam. Okej, da, oh fuck, ipak ne mogu da endam onako, jel ću ja očigledno umreti ovdje. Ovo situacija kada možete pokažiti vaše bronze skillove, uleći. Ništa od mojih bronze skillova, zašto toliko, okej. Nisam mogao, ne, beži. Ovlačenje, ne, da, beži. Morgana rekt. Morgana, verovatno je mrtva, nemam pojma. Verovatno je mrtva, tako da ona, imam što mi majka ušto sobu, pa sam morao malo te znake rukama da izbacim. To jest da je kažem... Da je ovo duzi, oh fuck. Ja sam mrtav. Fuck, man.
Ma nema vez, 12 asistencija je dobro. Da, stvarno mi je ova Syndra napravi veliki damage, čak i Tristana sa Yomusom i Duskbladeom jeben. Ali mislim da je GG tako da ono. Rene, da na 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 Nexus im je ostao, oni su srušili jednu jebenu kulu, ja ne znam. Ali, dobro. Sad imamo ovi 800 god, ako skupio malo. Čekaj, odavde možemo opet. Evo, Burazeru, ja skačem preko mape u pičku. Ne znam. Udam do baze, moram opet da skočim. Moramo opet da skočim, da li ste spremni da vidite skok, vekova, skok, brrrr, evo ga, skočili smo, idemo sad piči, mogu da ustam sad, pošto ćemo sigurno dobiti, ali neće, hoću da odigram ovo lepo, malo pre se zajebavao, dva put sam umro na zajebavanje, tako da, ovo je sad ozbiljno, želimo da dobijem. Zanimljivi neki likovi. Zašto mjesto da ne možemo? Zanimljivo. Samo ću im pokazati react na domu Tristanu, mislim react obje, kao što nadam se da možete primijetiti. Ok, da ovo pokupimo, odlično, sad ovdje su mrtvi. Ovdje, ovo je možda zajebato. Mislim, ja bog, brate, ja još kažem šta treba maksam i ne maksam u to uopšte, drugo mislim. Mislim na drugo maksam i na... opa. Dobro. Idemo da završim, stvarno ne mogu da se jebim ovim svojim. Čekat ću, ja sad će ja suda da mi dođe, mislim da ovo je stvarno. Vidio bi top onako da odem u barona, što nam totalno ne treba. Ja završavam za njih, ne znam. Brate, ne mogu da snimam 24 minuta ovdje i još objavljam 60 fps-a, pa to mi se renderuje cijel dan, da li si normalno? Da, ovo završavamo. Ja mogu da završim na jedan efikasan način. Ajde, dođi, jebote, šta mi kaže ovaj da ne endam, moću brzo da završim klip. Koji retard, brate, nema da je, sad ću ja ovo da, sad ću idem ovo tehnike, brate, ove. Skočim u njih sve i to je to. Ma dobro, idemo da ja bih door kada ovdje neće. Koji jebe? This is your birthday. This is your birthday. Idemo sad. Idemo. Oh my god, that damage. Dead damage, though. Uff, jebate. Au. Šta radi Yasuo? Ajde, dođi, panju. Daj, ne jebi. Koji su debili, brate, oni farmaju džunglu, ej. Ne kapiram ovo ješ, brate, šta sad, nije lepo na farmu i sad hoće da farmu u džungli, jebote. Koji bog lular. Ja uzimam ovu buffa zbog cooldown, nemojte misliti da se okretem, pošto obično jesam. Pošto obično svi tako misle, ali dobro. 40% ez, e sada. E sada. E sada. E sada. Kad bi mogo lijepo da je gurnem jedno. Ja sam pobegao odavde, ne. Da. Imaću više healtha nego ono. Kad sam umro, što je lepo. Imam svoj inhibitor, oni nek se tu, o, okej. A me ujeba Tristanica, brate. OMG, nema veze. Uuu, ovdje, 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 lepo kvadricu da napravi, ja neću, ostavi to, pa, pobegli smo.
Sa 50 health-a mogli bi da umrećemo vjerojatno ako skoče. Da, nešto uradit ću, idemo po. Ne mogu bi... Umrit ću! Ovo ga nisam umro, dobro. Nemam ward, jebo vas panju, pičku. Gdje je ono sranje? Kakav bih ti power, daj mi ono... Health, evo ga. I sad nađem najveći item za health, to vam dođe ovo, uzmem ovo, još cooldowna, eto je to. Evo, sorry, mogu bi... Da, možda, vidi koliki sam, malo bež. Mani me tih zajebancija. Treba se uzmem elixir of iron, ali nema vesa. Da, skoro 4000 health-a što je odlično. Renekton, opet on nešto izvodi, igra full AD Renektona, dečko, ali dobro. To je za bronzu skroz ok, pošto sigurno dobijamo, nama team fight ovdje ne treba, jer on jedini sad možda ovdje backdoor ili neće ga provaliti, uz kill dobro sam siguran, tako da znate. Ovaj je leftao, baš zanimljiv dečko, aha, ok, neki problem, logično. Sada, ovo je GG stvarno, ovo je SZ. Joj, pa, dam ti 1000 evra više. Opa, prvi sam. Čekaj, mogu bi da napravim... Već samo dvijem. Ne, nisi stigao dultno. Ne vez, tako da, eto ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se sljedećoj, ako vam se klip sve ostavite, jedan veliki lajkić i... Ćao, ćao. Ovo je mnogo glupo zvučalo, ali...